samo jedan migrant u našoj zemlji nije pokazao simptome koronavirusa. Verujem da je to i zato... I sve ostale pripadnike Vojske Srbije koji su kontrolisali kopnenu zonu bezbednosti prema autonomne pokrajine Kosova i Metohije. Ono što se očekivalo, ispunila je zadatak da zaštiti migrante i da zaštiti građane Srbije. A mi smo pokazali koliko možemo da budemo brzi, koliko možemo da budemo efikasni, koliko možemo da radimo kada je to potrebno. Pripremili smo 9 objekata u 5 gradova i postavili 5122 kreveta. Oni su to imali to pravo, mi smo ponosni i srećni što su se vratili i evo i sada ih pozivam, nemojte odlaziti, ostanite u svojoj zemlji, budite u svojoj Srbiji.